tu nemamo odgovora. Presek stanja. Tu nemamo odgovora, kao što nemamo odgovora. Je to privatni Terzin klub? Šta on radi tu 30 godina? I na kraju otišao u Crvenu zvezdu i šta je sad sa tom Ofkom? Je li dalje njegov uticaj tu? Nije, jeste. Znate nešto? Pa niko ne sme da kaže ništa, a uticaj jeste. Ali niko ne sme da kaže. A kakav mu je uticaj, šta ne razumem? Pa oni njega sačekaju, on im daje zadatke uvijek preko što ode na zvezdu. Pa da pa. Pa šta to, dva kluba, dva beogradska rivala, isti čovek observira? Niko to, svi će da kažu, ba cijeg izmislio to. A to je istina. To je neregularno. Prvo onda je to neregularno. A istina to, šta ti? A niko ne sme to da kaže. Prvo je neregularno.